Ćao, ja sam Ana, dobrodošli na moj kanal. Ako ste primetili moju kosu i zanima vas šta je, ostavit ću vam dole link. Kada dođe do trenutka da moja fioka za emptize više ne može normalno se otvori i zatvori, znam da je vreme da vam snimim šta sam to potrošila u prethodnom periodu. Prvo, naravno, ove stvarčice za jednokratnu upotrebu, samo da ih ja složim. Počinjemo naravno od tufera, stvar bez koje ne mogu da živim. Ovo su Spa Cotton, ovo su Clinique i jedne i druge jako volim, nemam neku zamjerku, tako da se hvatam u promozone koje prve pronađem u radnji. Takođe Clinique vlažne maramice, oni imaju često one akcije tipa 3, platiš te i dobiješ četvrtu i slično, tako da ja najčešće imam takve stvari kod sebe. Ovo mi je super zato što je malo i praktično je za torbu, ne znam koliko ima 20, da, 15 maramica, stvarno praktično za ono ruke, za tako zabrljene stvari. E, zatim sam potrošila Kaolin, ovo ste vidjeli nedavno onom novitetima raznorazim iz Sephore. Ovo je čudo koje je namenjeno izlačenju mitisera, odnosno čišćenja lica, i izgleda kao orao, zato je orao ovde nacrtan. Ja sam razmišljala da je to vama sapuvam, ali sad možete ubiti da li jesam, nisam, nažalost. Bukvalno bude, znači, ovde, ovako, i niz nos, kao da mu je ovde rep, ovde krila, ovde, jel, glava. Nisam primetila da je nešto preterano iščistilo, ali ja sam primetila onako pod rukom da mi je čisti, odnosno mi je glađa koža, tako da pretpostavljam da ipak jeste nešto izvuklo. Kad smo kod Clinique-a, još jedne njihove vlažne maramice, odlične su, baš dugo ih koristim, plave volim najviše, tako da trenutno imam, mislim, ušteku jednu 3 ili 4 pakovanja tih plavih. Sad prelazimo na maske za lice. Ovo ste vidjeli na storiju, balerina maska koju kad staviš na lice deluješ kao panda, potpuno je preslatka, moram probati ono sa tigrom pa vam javiti. One su za hidrataciju, namenjene su svim tipovima kože i prosto je fora u tome što su fora. Jel, stvarno je vrlo simpatično. Ovo je Uzu Bear, ovo je takođe iz Sephore. Ono što nisam shvatila kada sam tek otvorila jeste da ovde postoji kao džep u kom je u stvari ta tečnost koju treba da pritisnete da bi ta tečnost ušla i povezala se sa maskom pre upotrebe. Mislim da je ovo bila za čišćenje, da, za čišćenje pora. Ja se trudim barem jednom nedeljno da stavim neku masku tog tipa da se ne bi sve začepilo. Zatim crna maska takođe za čišćenje pora. Jako lepa kolekcija, ovo što sam probala do sada iz ove kolekcije mi se dopada. Takođe je maramica vlažna za skidanje šminke koje su isto potpuno crne kao i ova maramica. Baš mi odgovaraju. Ovo je M Beauty, ona maska za hidrataciju. Nisam fan maske za hidrataciju. Jedina koju apsolutno od koje se ne odvojam jeste ona Niveina. Nova stava mi je mozak, kako se zove, znaćete o čemu pričam, instant detox, stvarno divna maska za hidrataciju, ali povremeno kada preteram sa peelingom, ovim stvarima za čišćenje, onda stavim neke maske ovog tipa da nahranim stvar. Outdoor maska koju ste videli takođe to kad sam otvarala stvari iz Sephore, Coco Star se zove. Bilo mi je čudno zašto se zove outdoor, definitivno mislim da je zbog toga što kad je nalepite na lice ona ne mrda. Ona je bukvalno kao lepak, tako se uhvati, tako da je super ako nešto radite jer nema šansa da klizne iz lice. Kaže da je za hidrataciju, nisam primetila nešto sad mnogo da se to tu promenilo, mi se jako dopao taj moment gde se zaista onako lepo zalepi i možete da pičete po kući sa njom. Kada je nega tela u pitanju, potrošila sam Quatre mleko za telo, ovo je jedan od najljepših parfema koje sam ja ikada pomirisala, Boucheron je u pitanju. Ja sam ga prvi put osetila na Lakijevoj kumi, odnosno kumi njegovih roditelja i bila sam upozorila šta je to, kakav je to miris. I posle sam kući shvatila da imam mleko za telo i onda sam počela da ga koristim, ali vrlo nežno i pažljivo jer je zaista predivno i ima lepe one šljokice u sebi, tako da sam stvarno uživala. Ono što sam naravno uradila je da sam odvrtala pa prosipala ruku jer me nervirio mleka za telo na pumpicu jer treba stisnem 104 puta da bi prekrila telo. Da bih, pardon. Sreće da mi je telefon ovde pri ruci, budući da sam bila nešto napolju i kad sam se vratila zaključala sam, ostavila sam ključ u bravi, a Laki bio napolju, tako da lepo mi presede u hodniku da nisam imala telefon pri ruci. Prelazimo na stvari za lice, Dr. Jart, ovo je ona maska za lice koju ste vidjeli, vrlo je bio zanimljiv koncept, dve faze koje se ubace unutra, smućkaju i onda ovom špatulom, što bi ja vam podrekla veslom, pa su neki mislili da sam ozbiljna, se to nanosi na lice, onda kaže da mora da se nanese za vrlo kratak period jer se gumira i da se posle toga sljušti. Nisam baš bila najsjajnija u tome, nisam zadovoljna kako je to izgledalo, prvo mislim da nisam dobro smućkala, posle mi je bilo teško da to razmazujem, na kraju sam rukama počela da razmazujem i na kraju kad je trebalo da se skine, vrlo su bili retki delovi koji sam ja uspjela cijele da sljuštim, tako da
nadamo se da, nije, da je do mene, a da nije do proizvoda. Zatim sam potrošila Guerlain penu za umivanje, znate da sam potpuno oduševljena njihovom micelarnom vodom, ona je nešto potpuno drugačija od svega drugog na tu temu, ima tu blago silikonsku, kad kažem, mogu da kažem i masnu, ali ne u smislu masnoće, nego prosto klizavosti pod rukom teksturu, nema je u emptizima zato što je tamo mi služi za druge micelarne vode, jer je jako dobro, dobra ambalaža. Kažem, potrošila sam i penu, zajedno su funkcionisali divno, pena mi je okej, nije najbolje nešto što sam probala, nisam prosto nešto pala u nesvest, ali micelarna definitivno savršenstvo. Ako tražite nešto malo više cenovnog ranga ili da počastite svoju kožu, probajte nju. Zatim tu Cool for School, ovo je umivalica, manje, malo pakovanje, mislim da ima možda 30 grama, piše u gramima zato što ona zaista jeste gusta kada je istisnete, ona je kao pasta za zube. Koristila sam je za putnu varijantu u ovih prethodnih dva meseca, ono što smo dosta putovali, zaista jako lepo čisti lice, u prvom momentu mi se nije dopalo jer nisam imala one osjećaj zatezanja, prosto da mi ne klizi ruka kad razmazuju, nego da zapinje, brzo sam se na to navikla i stvarno mi je lepo čistilo lice. I posljednji proizvod za lice, jedan od moja dva najdraža peelinga za lice, u pitanju je Tony Moly Black Sugar Gold Black Sugar Mask. Boga mi sam ga trošila odavde do večnosti i posljednjih recimo dva meseca sam ga trošila namjerno, ne bih li ga potrošila zato što ga prilično dugo imam. Samo da vidim, džaba kad nemate šta da vidite. Ovo izgleda kao neka marmelada sa medom, sa šećerom, tako kad pogledate, jel, kad otvorite. Ja se nadam da je on dostupan u Sephori, znam da jesu dostupni neki slični, ja sam ovo dobila iz Koreje. Savršen peeling za kožu, ne znam da li, ja verujem da će ovo odgovarati svakom tipu kože, budući da ga ja koristim tako što ga namažem na cijelo lice, ostavim ga 10-15 minuta i onda onako pokretima za peeling i ispiram polako sa kože, ostane toliko divna i mekana koža, zaista verujem da bi odgovarala svakom tipu, eventualno ne nekome sa osjetljivom kožom, ko naravno mora voditi računa o sastavu, možda ima nešto što mu ne odgovara, meni je savršeno. Dobro, potrošila sam Nivea Baby Shampoo, ja ove stvari koristim za čišćenje četkica, ove sam koristila prosto zato što sam u jednom trenutku imala previše stvari za relju, pa sam onda zaređala, ali pre toga sam koristila baby šampone zato što su negde blaži i pogodniji za četkice. I dalje perem četkice kao što sam ih prala ranije, a to je baby šamponom, a onda ukoliko je prirodna dlaka uvek stavim njih i masku za kosu, jel? Da ih malo omekšam, ostavim ih sa strane 10-15 minuta i onda ih isperem i stvarno budu kao nove i dugo mi traju. Zatim smo potrošili, kad smo kod relje, Veledinu kremu, ovu za, ona je zvanično za lice, ja sam koristila za cijelo telo u zimskom periodu, budući je malo masnikava, pogotovo za kolena, za nogice, ruke, te stvari koje budu nešto suvlje. I dalje ovo moja omiljena kolekcija za negu beba, sve koristimo što postoji u toj kolekciji. Zatim sam potrošila Mekov brush cleanser koji imam jedno 200 godina. Ovo je zaista godinama bio najbolji čistač za četkice na tržištu, međutim mislim da su se danas pojavili neki pristupačniji koji bez problema rade odličan posao. Kažem, ja i dalje obično biram baby šampon ili neki od onih konkretnih kao sapuna. Ovo je savršena stvar za šminkire, dakle generalno i brush cleanseri, zato što najbrže možete da očistite četkice, da one vrlo brzo budu suve, ali kažem, mislim da prosto trenutno postoje na tržištu neki povoljniji. Ono što mi je Milica kupila i što ja nikako aktivno da koristim da bih vam rekla što o tome mislim jeste, Ebelin čistač za četkice, to je DM-ova marka, zaista je pristupačan i umeđu vremenu kada mi je ona kupila, posle toga još nekoliko vas mi je pisalo da je zaista sjajan, tako da eto. Ako ćemo verovati vama, a hoćemo, ovo je nešto što treba probati. Zatim sam potrošila malo varijantu L'Occitane kreme za ruke od Badema, obožavam njihove kreme za ruke, ova i ona ruža ljubljena su mi dve omiljene. Beauty Made Easy, ko zna koji balzam koji sam potrošila, ali ovaj, ja ne znam da li vidite na što on liči, u njemu su i dlake i rupe. Relje ima prosto oduševljenje, ima neku posebnu vezu sa balzamom za usta i onda mi otme i onda ide po kući i maže i sebe i mene i lakija. I on je u jednom trenutku ovo uzeo, ja sam to našla na podu ovako i izgradila sam Lenu jer sam bila uverena da je ona pojela, jer Lena pojede sve što može da se pojede, dok mi on posljedno pola sata nije donio jedan od svojih automobila i pokazuje na točkove i kuka, peri mama, ja ne znam šta da perem, a on je u stvari po ovome vozio kola. I onda su svi točkovi bili potpuno onako ubrljani u ovo čudo, tako da, eto, ima još neka zanimljivost, šalu na stranu, zaista volim ove balzame za usne. Zatim sam potrošila Soft Lips, također balzam za usne, sličan je koncept, s tim što on kad se otvori, ima ovo kao budžicu i kad se otvori, izgleda ovako kad ga potrošite, inače bude onako budžast. Ovo mi je bio savršen balzam u zimskom periodu, zato što je vrlo lagan i tanak onako, u smislu
Ovaj kada je baš hladno morate onako malo da uprete da bi ostao, ovaj odmah ostaje. Samo se bojim šta će biti na leto, da li će se topiti u torbi, ako neće onda je potpuno savršen, ako hoće onda ga treba držati za kućnu upotrebu. Zatim ovaj Dr. Brandt kaže da je lip filler i volumizer, ja nisam primetila da ovo sad nešto pući usne, ali definitivno ih baš divno onako uglača. Ja uvek pre šminkanja stavim nešto od ovih stvari na usne, pa kad stignem do usana onda to skinem i onda se šminkam dalje. Zatim sam potrošila Too Faced Primed and Poreless bazu, ovo je ona mini varijanta i ovo je ona u tečnom stanju, odnosno kao crvić izlazi. Vrlo lepa stvar za ovaj deo, jel, gde ja imam konkretno proširene pore. Da li je najbolje što sam probala, nisam sigurna, ali generalno ja nešto ne verujem mnogo u te stvari koje popunjavaju pore. Verujem delimično, ali mislim da su vrlo opasne za korištenje, naravno pod navodnicima, u smislu što morate staviti zaista minimalnu količinu da to ne pravi posle problem. Nekada se desi da stavimo da to zaista izgleda divno, dva sata kasnije popuca puder zato što je prevelika količina primera ispod. Naravučenije, ako koristite nešto za popunjavanje pora, minimalna moguća količina. Zatim sam potrošila Sephorinu olovku za obrve, Midnight Brown, rekla sam vam nedavno, već sam kupila novu, takođe Max Factor vam je bukvalno mi ostalo ovoliko, tako da će ona sigurno biti u sledećim emptizima. To su dve olovke za obrve koje ja vrtim u krug, meni su potpuno savršene, to su one na odvrtanje, ne troše mi se nestvarno brzo, ja imam istetovirane obrve, ali već mi je vreme za korekciju, tako da ipak koristim veću količinu, stvarno mi dovoljno dugo traju, mislim da je 1250 dinara na primjer, a tu negdje Max Factor nije ogromna razlika u ceni. Obožavam ove olovke i ovo ću sigurno ponovo kupiti, iako me ovo već čeka u fioci. Zatim sam potrošila Avantru, ovo je Longwear Makeup Remover, ovo je možda jedini taj skidač šminke koji nije micelarna voda i slično, koji ja povremeno koristim. Ovo skida ljudi beton, ovo je kao ulje, takve je jačine, dvofazno je, tako da mora da se smućka, imam mislim još jedan i to najčešće koristim ovde u studiju, koristim i ako sam malo brljnula negde nešto da ispravim, vrlo praktična stvar, a povoljna. I potrošila sam Essence Ultra Strong ojačivač za nokte, pričala sam vam milion puta, ovo mi je se pokazalo do sada kao najbolja stvar za ojačavanje noktiju, nije potpuno potrošen, ostalo je možda još toliko, ali prilično zgusnuto, a budući da je on stvarno povoljan, nemam uopšte volje da se trudim. Evo da sam otišla da kupim novi i bila sam u fazonu, hajde da probam još nešto, ustanovili smo već da 8 u 1, ne verujem, meni ne radi ništa. I vidim da Trendy Tap u DM-u ima svoje te lakove za ojačavanje, nisam probala ni jedan klasičan, što bi trebalo, jel pa da vidimo. I uzela sam dva laka za nokte i mogu vam reći, ovaj koji trenutno imam, obećao. Namazala sam i onaj prvi, on mi je stajao cijela 3 dana, nigde mi ništa nije puklo. Sad sam namazala ovaj, ali o tom potom pričat ću vam uticima na ovim proizvodima kad ipak prođe barem 15-20 dana. Prelazimo na stvari za kosu, potrošila sam 4 ove ampule. Ovo je Alpha Parf, ove 3 su one plave, o njima sam pričala 100 puta, savršena stvar za ozbiljnu regeneraciju kose, smrde užasno ako mene pitate, zaista vrlo neprijedno kao do mesta da sam sipala na glavu, ali ništa do sada nije učinilo da moja kosa bude toliko divna i mekana, nanosi se kao maska za kosu, na krajeve posle nekoliko minuta se ispere i ćao, ako imate kraću ili ređu kosu možete slobodno podeliti na 2 ili 3 korišćenja, ja saspem cijelu pa kud puklo, a ovo sam uzela jer ste mi vi preporučili, ovo je ona roze, njihova varijanta, i ovo je maska koja se ne ispira, dakle samo je posle šamponiranja nanesete gde je potrebno i to je to. Prvi utisak mi je bio užasan, to večer kad sam osušila kosu, bila sam u fazonu ja kao da nemam nikakvu masku, ovo stvarno ne liči ni nešta, međutim do ujutru kada se kosa smirila, bila mi je zaista jako lepa i mekana i nije mi se brže mastilo. Tako da, divno. Mislim da postoji još i bela, to ste mi takođe pisali, ali da se ona najteže nalazi. Tako da, eto, kad natrčim na belu, uzet ću i nju. Za sada, sve pohvale. Potrošila sam ko zna koji Batist šampon suvi za kosu, ovo je onaj cvetni. Nemam ja neki kao sad poseban miris koji najviše volim. Sasvim ok, ja volim suve šampone, moja kosa se brzo masti i nekada mi treba da prosto prekačim do popodne ili mi prosto onako legne, iako nije prljava, prosto se nekako slepi, zaista mi pomažu. Ako imate problem sa korištenjem suvih šampona, prvo gledajte i prilagodite svojoj kosi. Ako imate tamnu kosu, postoje sada na tržištu šamponi koji su baš za tamnu kosu, pa neće ostaviti onaj beli trag. I uvek gledajte da sat, dva pre nego što vam treba lepa kosa, to nanesete, onda okrenete glavu na pačke i dobro iščešljate. To je najmanje vjerovatnoće da će vam ostati neke fleke. Takođe, kada nanosite šampon, nikako odavde, nego dalje, da bi se to lijepo raspršilo. Da, ne znam da li sam vam rekla,
hajde sad ću, nisam sigurna. U DM-u će se svaki čas, možda su se već i pojavili, oni kolab suvi šamponi. Možda se sećate da sam vam ja pre recimo 2 ili 3 godine pričala o tim šamponima, ja sam ih naručila sa Filionika, jer sam ja uvijek volim tako da nađem nešto što nigde nema, jel? I nisam pala u nesvest u smislu što su oni meni bili potpuno isti kao Batisti, tad sam vam u to video rekla, skroz su okej, ali mislim da se ne isplati da ih naručujete iz inostranstva. E, sad su i kod nas na tržištu i mislim da su cenama tu negde, tako da eto možete da probate i to. Zatim sam potrošila Kerastas, oni to zovu Kupka i Nega za kosu, ovo sam dobila od njih za novu godinu. U prvom trenutku mi se nešto nije specijalno dopalo, nisam ni sigurna da li možda bilo prilagođeno baš mojoj kosi, ali ono što sam definitivno primetila, ako već izdvojite veći novac za proizvode ovog tipa, a Kerastas jeste možda najluksuznija linija za negu kose na svetu, odnosno je najluksuzniji brend, koristite zaista onako kako kaže uputstvo. Ja sam posle tog prvog neuspelog pokušaja sela na YouTube, na njihov kanal i krenula da tražim kako se ove stvari koriste pravilno i primetila sam ogromnu razliku jer sam posle naravno testirala i vraćala malo na staro. Kaže da se šampon koristi tako što prvo pranje trljate koren, drugo pranje trljate krajeve, onda dobro prosušite kosu peškirom i tek onda namesite masku koju držite, ja mislim, 5 minuta ili tako nešto. Sad ću vas lagati, prosto davno sam ih potrošila pa sam malo zaboravila. Tada kosa bude zaista jako lepa, ako koristite klasično od dva šampona, maska, ćao, ništa specijalno. I dalje za mene najbolje stvari koje moja kosa ikada vidjela su L'Oreal Professional, ona žuta linija za more, moram da vidim da li se negde pojavilo u prodaji i da odem da kupim, jer bez obzira na more, meni je to prijelo savršeno. I, inače ja nisam zatvorila usta kad sam počela sa videom, nisam apsolutno pauzirala pa mi je malo naporno. Ostale su nam 3 stvari u kategoriji proizvodi koji mi ne odgovaraju, koje sam probala u poslednje vrijeme. Ovo mislim da sam vam i pokazala već u nekom videu, u pitanju je blush olovka za usne. Boja mi ne odgovara, ali to nije uopšte pojenta je što je ona za mene jako tvrda. Neke tvrde olovke meni prijaju i odgovaraju, ali ako su tamnije i intenzivnije. Ova je prilično onako narandžasto nudastična. Vrlo se napatim da je stavim, a ne vidi se da imam na usnama, tako da definitivno nije za moju dušu. I drugo jeste Strivectin Labs Extreme Cream, krema koja definitivno nije namenjena mom tipu kože, ova krema je jako masna, jako se teško razmazuje. Ja sam je ponela na neko putovanje sa idejom da mi potraje 4-5 dana, prvi dan je otišlo pola, zato što je bukvalno, evo gledajte, ne mogu da, evo. Znači baš mora da se stisne i da se razmazuje, verujem da je ovo za stariju kožu i za prilično suvu kožu, kada se lepo razmaže, vrlo je prijatno pod kožom, ali kažem, za mene je premasna priča. I šampon koji verujem da će vam odgovarati ako je vaša kosa baš suva, baš oštećena, jeste ovo, meni ne odgovara, u pitanju je L'Oreal Save Low Shampoo 3-in-1. Ovo je za kao fiksiranje boje, postoje mislim još 2 varijante. Ovo je bukvalno kao krema i kada istisnete na ruku i kada nanosite na kosu nema pene apsolutno nikakve. Zaista divno omekša kosu, kaže da sadrži i kaže da je nežni šampon, da je, pokušam direktno da prevodim, da je balzam koji će raščešljati kosu, odnosno dati lakše raščešljavanje i da je treća ta kao zaštita boje. Meni nikako. Nikako. Bukvalno čim osušim kosu ona deluje masno, zato što je meni potrebno nešto jače što će bolje očistiti. Sa druge strane, ja kažem, ako imate baš suvu kosu, onda možda može. Eto, toliko od mene za danas. Pišite mi dole u komentarima ako ste probali nešto od ovih proizvoda i šta je to što je nedavno stiglo u vaše empty zejače, gdje ste baš zadovoljni pa mi svi treba da probamo. Vidimo se. Ćao!